Učenici osnovne škole Milan Hadžić u Krnješevcima mogu da se pohvale da su novu školsku godinu započeli u renoviranim učionicama u kojima su prilikom njihovog svečanog otvaranja izveli prigodan program. Naspram prošle učionice, kad nije bilo okrečeno ovako u ovu boju, mislim, bilo je onako negde ofarbano, negde nije, ali uglavnom sad je lepše. Lepše su nego što su bile ranije i meni se mnogo sviđaju. Sad imamo lepšu tablu, imamo laminat. Sada je lepše i čistije i mnogo ćemo lepše učiti. Akcija renoviranja učionica pokrenuta je na inicijativu Svetlane Velikić, članice Saveta roditelja škole u Krnješevcima, i naišla je na dobar odziv roditelja. Jedan deo roditelja je dao novčana sredstva, a drugi deo roditelja koji su bili slobodni dolazili su u školu, pomagali time što smo premeštali stvari, klupe, sređivali cveće, ne znam, krečili. Roditelji su pored dobre volje i deo novca obezbedili sami, a za ostatak potrebnih novčanih sredstava obratili su se Rotari klubu iz Stare Pazove, koji im je rado izašao u susret. Osnovna škola Milan Hadžić iz Vojke je 607. školska ustanova kojoj Rotari klub iz Stare Pazove pomaže u oplemenjavanju mogućnosti da deca imaju bolje uslove za rad. Na opšte zadovoljstvo svih učenika i zaposlenih u školi, uslovi za rad i učenje su sada mnogo bolji. Zamenjeni su podovi učionicima, okrečeni su zidovi i postavljene su dve bele table na kojima će učenici moći da pišu u narednoj školskoj, odnosno u tekućoj školskoj godini. Škola u Krnješevcima je područna škola, deo škole Milan Hadžić u Vojki, ima po jedno odeljenje od 1. do 4. razreda, a od 5. do 8. učenici iz Krnješevaca svakodnevno putuju u Vojku.